Bilo 7 dana. Čekaj da naručim. Šorci sa gaćama. I zdravo ljudi, i dobrodošli u moj novi vlog, ili ti prvi video iz Italije. Uglavnom ovde će biti jako bučno, tako da ću kasnije malo sa vama podeliti kako smo došli, šta je sve potrebno i slično. Ali danas je petak, tako da imamo da se šetamo po gradu, narednih dana ćemo obilaziti muzeje i sve što nešto. I javljamo vam se ubrzo. Kaneloni su nešto što... Definitivno, isti sekundijevi frižideri puni slave, da sigurni ste da ste u Italiji. I ljudi, sada je vreme da vam pokažem jednu osobu sa kojom sam tu. Hello! Uglavnom, mi smo sada krenule ka centru. Plan je da idemo popijemo kafu, da idemo ponovo u Sushi Nami, to nam je inače omiljeno sushi mesto ovde. Da, da. Prvo smo išli nešto na T, kako se zvalo? To su Kana. Tako da. Ali je bolje ovaj. Ovo je mnogo, mnogo bolje. Krenuli smo sad ka domu i da, dužna sam da ispričam kako smo došli. U domu želim da znate da sada, od 1. aprila, na polju možete da sedite bez ičega, tako? Da, bez ičega i ulazite u radnju, bez green passa i tako dalje. Možete i da dođete samo sa testom, znači ne morate da imate onaj, kako se zvalo, extra green pass? Super green pass. Super green pass. Da ne spominjem ove reči, da ne limitiraju video, tu su bile 3 doze i neke su bile izuzete, tako da jo, koliko lepo. Sad ću vam sve pokazati. Inače ovde imaju sve ove radnje, imate handmade, raznorazne stvari. Čekaj, Dunja, ali ovo oni stoje na makaronu? Naravno da ne, recimo, ali sam ja se tako procenila. Pa liči mi. Ali ja moram da vam pokažem najbolje stvari ikad koje sam videla. I pitanje je ova kartaška igra između pasa. Inače, sve je ručno napravljeno, tako da su shodno tome i cene koje vidite. Gdje imamo gdje da stavimo definitivno bi ovo uzela, mi se jako sviđa. A isto tako imaju sve, znači od vojnika. Ovo je ona radnja gdje smo kupili jednu kao mašinu za masiranje prošli put. Inače ima svašta nešto, ja ću se najverovatnije vratiti poslednji dan. Zato što ima milijon stvari za organizaciju, za sve živo, a ovo mi se stvarno pokazalo najkorisnije, a opet izgleda lepo. Ne znam da li baš kao stvarno full radi bez da zagori. Ali tako je dobro. Znaš, Italijani ježe na to. Pa verovatno, ali mi je cool. I vidiš ovo fora, ovo se ubaci cijelo u mašinu. U mašinu, bože, u rernu i imate 4 pice. Sad sam upravo videla ovo za kokica, ovo je bila jedina stvar koja bi nama bila prekorisna. Ima kao za kokica ovaj deo, a može se koristiti za palačinč. I ovde pored svega što ima, sad smo pronašli mala ovo iz Bele. Ona je jako sviđala ova koala. Ili ova, kako se kaže na srpskom, alpaka? Lama. A, lama, lama. A to je lama, ali... To je kao stres relief. Inače, ovo za cipele smo već kupili u Ikeji, ali je jako dobra stvar da stvarno sačuvate prosto prostor i nema čega nema. Ček, šta je ovo, da se zalepi tepih za pod? Ovo nije loša stvar mami da kupi. Ako da se ne diže. Zato što inače Boston podiže u ivicu tepih i onda jebi za njih trenu, znaš? Ivicu podiže? Da! Evo, ovo stvarno mislim da mi u životu neće biti potrebno, ali koliko nekome jeste da znate da postoji ovde. Ovo je najkorisnija stvar koju će rekao, znaš šta je? No. Inače, tu je dunja. Kako ne znam šta je, pa pogledaj. Pa ne, kapiram. Za pite, pa ja uvijek imam žuljeve od svih patika. Ja isto, što to nosiš ispod čovjeka? Pa da, piše heel protection. Ima ta, ima ovo, vjerojatno za štikli ili nešto. I sad ne znam, ovo različite. Neko ima čuka. Ne znam, ali meni je ovo najkoristniji. Jer ćemo se vratiti kasnije da sad odemo prvo da popijemo kafu. Ako ste se pitali o radnji, vrlo lako možete da iskoristite ovo, imamo kod kuće i dalje radi. E sad, ovako, ja ću zvanično kasnije raditi haul iz ove radnje, jer ja, evo, pokušavam se zaustavim, rekla sam da ćemo kasnije da razmislim što mi treba, ali ima ovo kao podloga, na primjer, za povrće, ima ovo za sir, za seckanje salate, znači milijon stvari koje vam realno nisu neophodne, nećete crći ako ih nemate, ali su mi jako zanimljive, a sve je, ne znam, 4, 5, 6 euro i slično, evo i ovo za organizaciju frižidera. Ja već vidim prijatelji kako mi se javljaju, govore mi, uzmi ovo za set, ali sam već videla da neko snimlja da ima negdje kod nas, ali od ovih korisnih stvari, ovo je nešto što sam ja najviše koristila u Italiji. To je dok sam živjela ovdje sam. Između ostalog u ovoj radnji ono što smo kupili što je ultra korisno, znači za Bostona koristimo nonstop u kolima ovo da može da sedi i mnogo je lakše zato što ukoliko kočite i slično ne može da ispadne iz ovoga, tako da je jako praktično dok je bio mali. Imamo za Dunju jedno pitanje. Boja na karta, ne znaš? Da. Ajde, koje su boje? Crvena i plava. Ne, one simbolije. Koja plava buda? Crvena i crna su. Što da li znam? Simbolije. Da. Kako je? Znaš koji su?
Da. Ajde. Nije fora stvarno. Srce, Karo, Lis. Da ispričam ukratko. Bili smo u Escape Roomu i od te drame tamo nismo mogli se setimo koji su oblici, tako da smo ja i ostatak ekipe govorili deteli na srce, kako se zove ono? Pa ima i deteli. A, ja sam se da tu fora neka. Ne, ne, ono gde ćemo sigurno ući jeste Flying Tiger, ali malo kasnije imaju svašta nešto zanimljivo za Uskrs. Inače da vidite da su već počele gužve, svi turisti su se vratili, sad su trenutno i izleti drugih italijanskih studenta, točno studenta iz drugih gradova, tako da je gužva i za ulazak unutra u doma, to ćemo mi uraditi narednih dana, tako da se nadam da ću makar nešto moći da vam snimim, ali izgleda prelepo kao i ovo. Sjeli smo u ovaj kafić, skroz vredno budemo samo pijemo espresso i nastavljamo dalje. I ovdje mi pogledamo tu. Inače, doneli su nam Amerikano u ovim šoljama, zato što vjerojatno niko živi tu ne naručuje, nego svi normalni ljudi naručuju kapućino ili espresso, tako da to dobiju ovako. Ali smo došli na najturističkije mesto moguće. Uglavnom, sada kad smo seli sa Mirom da podelim sa vama, juče smo direktno krenuli iz Beograda, stali smo u Novento di Piave, ja tamo apsolutno ništa nisam ni kupila, ni našla i tako dalje, međutim, lila je kiša, tako da stvarno nisam snimala. Obožavam ljude koji posred trga voze bicikle i sviraju drugima. Inače, grad pun turista, to ste mogli da vidite. I kao što sam rekla, sve što vam treba da uđete u Italiju jeste test ili ukoliko imate green pass, bilo kakav. I svuda napolju možete od sada sedite i ništa vam ne traže, ni desne zvane i tako dalje. Jer juče kad smo išli u outlet, za svaku radnju mi smo morali da pokazujemo green pass, da oni skeniraju, da to sve radi i tako dalje. Mislim, toga za sad više nema. Dodatna stvar jeste da smo mi pogodili vrijeme koje nije baš najsjajnije, u smislu, do sad bilo sunce, bukvalno svaki dan. Eto, ne postoji dan kad je padala kiša, međutim mi smo došli, evo piše 4 dana da pada kiša, ali dobro. On je u januaru i februaru, znam kad je slala slike, sve su stupnje i haljenice, tako to ono, ja dođem, smrzla se. Ali ne, stvarno, danas smo rekli full opušten dan, turistički, duže smo tu, tako da prosto imamo vremena iz ove zezalice ovako, jer ja inače uvek imam onaj raspored u 8 u ovo, u 8.45 sledeći, u 9.15 naredno. Ovog puta to nemamo, imamo neke stvari koje želimo da vidimo, muzeje i tako dalje, ali će sve biti mnogo opuštenije, prosto da možemo u tom i da uživamo. Boli me ruka. Pa da sneg u Firenci ovde možda nekada. Da li dolje pada sneg u Firenci? Ne, ne pada. Kako znači? A da je u Milanu pa. Inače u Milanu ja kada sam bila, pao je sneg, mislim da 7 dana nismo išli na fak zato što je bilo vanredno stanje, a palo je snega, znači ja ne znam, 2% odnosno koliko inače padne u Beogradu. I sve je stalo, znači tramvaja, autobusi, ovdje niko nema prosto zimske gume, tako da njima to nije logično, što je apsolutno razumljivo. Ali duva vetar, baš strašno. Da, osjećam. Još par posljednjih stvari što se tiče puta, ubacit ću vam sad, od sad postoji ta e-vinjeta, tako da ne lepite, ono, ne prljate auto, ništa, samo kupite, mi smo uzeli za mjesec dana, zato što ćemo ovdje biti prosto duže, ima na 7 i na mjesec dana, da? 7 mjeseci godina. Bilo 7 dana, aha, 15 eura je 7 dana, a 30 dana je 30 eura. A u sljedećim vestima, šalim se, pa ne online, kupiš u nekom kombiću, ubacit ću i vam ovdje sliku, a pretpostavljam čim se zove e-vinjeta da možeš unapred da kupiš, upišeš tablice i to je to, toliko ti važi. Tako da je stvarno super stvar. I to je to, ništa, stigli smo u Firencu, idemo kasnije, rekla sam već na suši, malo se šetkamo i idemo sad do jedne radnje. Inače mi je ovo jako cool, jer može se zakači na sako ili tako nekako. Čekaj, su ovo manžetne kao? Pa, jesu manžetne, da, vidiš ovdje pozadnje. Pa vidim, da, ja da. Mislim sve vreme da je to, ali baš je cool je, za sako. A pogledajte koliko su cool ovi duksani. Da, što negre, ja baš mi se sviđaju. Inače, ja tek sada vidim, pošto nikad nismo ni ulazili u domo ili negde, samo sakam, pošto je malo gužva. Ovo sam bi snimala ranije, ali da vam snimim cene za ulazak. Znači, evo, prilike ovdje možete da vidite koliko je šta. Ovakvi italijanski restorančići su mi najsleći. Prošli put me je Dunja voljela ovdje da kupimo gumene bombone, ali iskreno se nismo toliko oduševile. Imaju kove ogromne banane i jagode, ali sad da ne ulazim u ogromne rade. Ko je gledao prethodne vlogove, sigurno se sećate Bubble Tea, uglavnom da vam snimimo ovo mjesto gdje sam ja prošli put milion puta išla i verujte mi, tad sam uklon dva puta pila Bubble Tea. Ali ovih dana ćemo se vratiti i isprobati nešto novo. Inače, moram da kažem da mi Italija toliko nedostajala, da ja sada snimam bukvalno svaki ćoškić koji pronađem, koji potencijalno može mi bude zanimljiv.
Tako da znate da će ovi vlogovi biti jako optimistični, sa puno nekih detalja koji mogu da vam budu zanimljivi i ne moraju. Ali sve mi je prelepo i gledam da što bude opuštenije, da što više uživam, zato što nekako ranije, makar ja, stalno smo putovali, svakog meseca neki novi grad, novo mesto, novo putovanje na kraj sveta i za mene je u tada to bilo jako, da kažemo, normalno, kao kao opušteno, sad sam ovde, sledeće nedelje već imamo negde drugde ili sledećeg meseca. Sad slušam sebe sa strane i razmišljam nekog ko me ne poznaje, delovaće mu pretenciozno, uobraženo, arogantno, kako god, ali zaista tako mislim da se svi uvideli to da ranije bilo kakvo putovanje, bilo čak i do planine, na neko skijenje koje tu 2-3 sata od grada u kom živimo, uzimali smo zdravo za gotovo, a sada mnogo više cenim odlazak i u prirodu koja je, recimo, pola sad od kuće. A sad, s obzirom na to da je prošlo stvarno previše vremena, sve mi je ovo jako nedostajalo. Krenuli smo ka sushiju, međutim, random bar, i Dunja kaže da je najbolji, sad nam objasni zašto. Da, zato što imaju bukvalno svuda kao meksičke, tako dekoracije, imaju šotove tipa slatke, to ja nikad nisam bila. Što ste ovdje izlazile? Pa mislim, išli smo jedno večer, kao nije izlazak. I tako imaš Nutella, nešto, mislim, to zvuči bljak. Izvini što te prekidam, sad vidite koliko je dugačka kosa. Znači, ha, želim ja. Izvinjavam se sada, ali da, ima kao happy hour i što onda imaju tacos i sve na Meksičko? Da, imaju tacos, pa ne znam da imaju tacos, ali tako nachos i to znam da imaju. I tipa tako satke, neki šotovi i margarite, sve s nekim, ne znam cool. Šta. Cool, ako bom imali vremena, možemo neku pa već. Pa možemo, što će vam se svidjeti, ima tipa, sad nachos, to bi sa tebi svirao, pa sa sirom, ono. Ja sam tu pila taj šot sa vatrom i tako to. I mislim, baš i zanimljivo. Šot sa vatrom? Da. Šta su on kameru? Pa zapali cimet koji je na vrhu kao neki pomaranč. Ju, konektovao mi se na Wi-Fi, znači da smo blizu. Inače, svuda imaju ovakve slike. I ja pišem Mauricio Rapiti. Ovaj, koji sam... Ja, kako je cool! Uglavnom, svuda s tim što nismo znali šta je, a sad kad sam se približila i vidjela šta piše. Verovatno ćemo pronaći na internetu šta je. I tamo ima neko kao plastično prvo. To ne znam šta je. Inače, sad gledam, rade ove fontanice, kao, mislim, sarno? Slušaj, od prošlog puta je bio ovaj, ovo nam je omiljeno mesto i sad ćemo naručiti haha i stvari. Koliko dunje beš ovdje, slušaj, zaboravila sam? Ja mislim, ovo, povisili cijelu, 15. Bilo ti 15, all you can eat, ali prosto, ajde, svi su podelili cene, a jedino što dodatno je su pića. Ovde možete vidjeti generalna pravila all you can eat, a dole kada se spušta imate ceo meni, samo zapisujete brojeve i to je to, to date konobar. Nije, čekaj da li imaš fetu. To nije feta, to je tofu. Tofu, nemaš, to nije to super. Jeste, imam više jedan komadić. Nema. Ima, veruj mi, to belo što vidiš. Čekaj da naručim. Uglavnom, stigla je nama hrana, jedan deo samo, stigla je da mame, supice da se ne prehlade, jer je malo hladnikavo napolju, i temaki. Ispričaj nam šta biš sada. Vidimo razne suši, čekaj iz početka, ne znam... Červeno. Ne znam, padeš. Nađa. Ko će sad i Marija stigle. Ljudi, stigla je gioza, eno je tamo ona steamed, znači da nije kao pržena, pogledajte već to, haos. Vidite springrolice, finger food. Dobro, da, springrolice su onako kao predjelo, ali jako lepo. A few moments later. I krajnji ishod je ovaj, jedva ćemo sad dok odamo, ali Dunja, vodiš se na baba, negdje zanimljivo. Ubaciš naočić usta. Uglavnom, evo je ona divlja svinja koju je Dunja ranije spomenjala i ona je inače za sreću. I imate dole ovaj deo gde možda ide ljubac. Evo ljudi sa crkve smeha, žene prošli i pokupila pare i vatika. Prekid ovde samo da objasnim, imate detaljnije na mojim storijima, ali uglavnom baš su postavili ovu rešetku zbog prosjaka različitih ljudi koji prolaze, zato što i iz ovog dijela kao i iz Fontane di Trevi u Rimu vade novčiće, tako da su to zabranili zakonom, stavili rešetkicu, sav novac ide dole i prikuplja se i ide u dobrotvorne svrhe. Ušli smo ovdje na pijačicu da vidimo šta od prilike ima, uglavnom sve kože, kako sam prava jer se baš osjeća. Raznorazne torbice, kožne jakne. I jedino nešto mi je cool jeste ovo, na primjer, za torbu. Uopće neće mi cool. Pa dobro, ništa. Ovi raspisio.
Pa to mi je lepo. Ali to imaš i za, viš kao za jastuk. To mi je lepo. Ovo mi je recimo lepo. I ima nešto što vrlo podsjeća na brendove što možete vidjeti kao i ovu botegicu. Ali sad ništa, mislim, da li se ako volite ove stvari, naćete nešto zanimljivo, nismo gledali sad cene. A tako, imaju dukseve, torovice, svašta nešto, to se nalazi tu odmah gde idem, da? Inače, sad se šetamo, unutra naravno moraju se nose maske. Ušli smo malo u Rinašente da vidimo šta ima. Sad sam upravo našla istu fotelju koju imamo kod kuće. Znači, ovo smo malo sve pomerili, ovde ranije nije bilo muško, tako da imamo sad gore na žensko i na kozmetiku. Dunja jedva čeka da... Hello! Dunja jedva čeka da jede slatko, a ja jedva čekam kad se vratimo. Idemo kasnije po auto i zapravo isćemo do mola ili ti do obližnjeg Aldeta da prvo vidim šta tamo ima, da se ne znam i da kupim nešto po punoj ceni. Jao, dolazimo na ženski deo. Jedan od mojih, da kažemo, omiljenih brendova teenage dana jeste ovaj GCDS, koji, koliko se ja sećam, je brend iz Milana i sve bih ja ovo pokupovala. Međutim, kod ovih stvari je nezgodno što za sve previše možda trendi, ne znam koliko bih to dugo nosila. Inače, ceo život gledam ovakve Chanel i shvatim da ja inače mrzim da mi se vide prsti. Mislim, kao da o tome šetam po gradu, uvek se osjećam previše prljavo. Ovde bi bio onaj raj što sam snimala, ali prošli put, gde imaju raznorazni brendovi. Ovde sam kupila zapravo i Olaplex, ali od tad ništa specijalno nisam videla da radi. Ovo koristim i kao kejmin svaki put nakon pranja kose. I ima ovde milion ovih sheet maski. Tako da ćemo vidjeti narednih dana što je bilo zanimljivo da uzmemo. Inače, Chiara Ferragni, ko zna, italijanska blogerka, toliko je proširila svoj brand, zbog čega mi je jako drago. Tako da sad ima bukvalno sve proizvode koje postoje, znači sandale i papuče, šminku i tako dalje. Ja kao i uvek, ono što obavezno kupujem kad negde odem su patike, znači bilo kakva obuća, to obožavam. Ovo je cool fora, bukvalno kao da je markerom iscrtana. Malo mi je i dalje žao što nisam kupila ovu normalnu boju, nego one prešarene, ali dobro, što se radi. Ove Isabel Marant, ja mislim, su bile aktualne 2008. od prilike. Gumena čizma s ovim zlatnim. Mislim, kako cool to je, izgleda cool bi izgledalo na nozi, ali malo izgleda onaki. Pa stvarno. Kao stvarno, koliko ima stvari. Ja sećam na samom početku, mislim, kao i svako, napravila je par stvari, to je bilo to. Sad bukvalno svaki outfit mogući postoji, iskreno baš mi je drago. Shorts. Gle. Shorts sa gaćama. Da, kao, to nisu gaće, to je kao više. Još gore, bolje da su gaće, pa kao da vire. Pa, ovo ti je ceo shorts. Mislim, zapravo i meni se sviđa. Ovo nikako, ali ovo mi je baš cool. Ovaj gornji deo nije toliko zanimljiv kao pre, međutim, kroz ovaj deo možemo doći do rooftopa. Sad ideje, samo da se popnemo da vidimo kako izgleda se ja apsolutno ne sećam od prošle puta. Pa ćemo možda narednih dana to sećati. I popila sam se gore, nisam pogled da padnete baš u nesvijest, mislim lepo je jako. Dole je onaj skvjer, ali to je prilike bilo to. I stigli smo u The Mall, koji izgleda ovako. Inače su radnje svuda razbosene, tako da nam treba dosta vremena, ali prvu stvar koju ćemo da uradimo jeste da ćemo otići tamo da popijemo kafu, jer nam se smrklo pred očima, već smo prešli 10.000 koraka, tek smo na polovini dana. Uglavnom idem malo kroz radnje da vidim šta i kako, znam da nisam baš sjajna kada snimam shopping i tako to, jer prosto nemo da stignem i da pošaljem mami sliku i da slikam i da snimim i slično. Ali nadam se nekim lepim stvarima. Outlet se nalazi na otprilike 40 minuta od Firence, tako da mi smo krenuli kao što ste vidjeli u sred dana, stigli smo, išli po radnjama i tako to, malo kasnije ću vam pokazati šta smo sve kupili. Međutim, meni mnogo bitnije, na kraju otišli smo do supermarketa i kupili nešto o čemu razmišljam mesecima. Najjednostavnija stvar to su ove nudle koje sam jela non stop tokom studija, mango koji nisam jela do sada ove godine i također ono što mi mnogo nedostajalo, iako znate da gledam da što manje jedem mlečno, jer sam čekala da kupimo srćetelu i pršutu i to je otprilike bila neka naša večera. Evo ovako, da sad završim ovaj prvi vlog, želim da vam pokažem šta smo pjedinu i pronašli u The Mallu. Ja sam kupila naočare, sad ćemo pokazati kako izgledaju. Juče sam već skinula sve sa njih, u pitanju su Versace i ostavit ću vam ovo da se vidi ukoliko vam treba model. Uglavnom ovako izgledaju klasika, nešto što ću stalno nositi da ne moram pretjerano da razmišljam s čim šta ide, nego imam naočare za svaki dan. Zatim u Tory Burch je Dunja zapravo na kraju, razmišljala smo koja od nas dvije
uzmem ovu narukvicu i reko razmišljam, uzet ćemo jednu, pa svakako koja god želi da nosi može. U pitanju je ova narukvica i ona je brown sa rose gold, išla bi super uz ovaj sat, s tim što ja imam problem da ja jako često zaboravljam da ovo skinem kada perem ruke, kada treniram, spavam i slično, tako da mislim da bi se kod mene uništila zato što ne može da, mislim da podnese vodu, ali bilo kakav znoj, to mislim da će promijeniti boju. I posljednja stvar jesu dunjine naočare i u pitanju su ove, one mnogo lepše stoje na očima zato što mi je ova ljubičasta slatka stakla i pozadi, tačnije na ovim drškama, ne znam zapravo nekako se ovo zove kod naočara, su u dunjini. I ljudi, dan 2, uglavnom dodajem ovaj prvi vlog zato što ne znam koliko je bio sprta s dola, više ne znam što sam snimala. Uglavnom, išli smo juče i shopping neki mini po centru i do mola i tako dalje. Zato što mi smo bili ove dane kada je kiša, razmišljali smo da li dadamo možda do Sijene, do Bolonje, tako negde dok je kiša. Međutim, svuda je pisalo je da će ceo vikend biti loše vrijeme, međutim sad trenutno je napolju sunčano. Tako da mi izlazimo, ovo snimamo vlog broj 2. Pišite mi ispod ovog videa šta je to nešto što vas zanima, u smislu sve što pričam što se tiče ovih mera i čuda i tako dalje, to prosto važi u momentu, oni svašta mogu da izmenjaju. Ovako, generalno nema ništa specijalno, ima to su me ljudi pitali kao koliko je poskupilo gorivo, bla bla i to, mislim, ništa specijalno, evo iskreno ja plaćam, mislim da sad smo plaćali gorivo isto kao što sam ja plaćala u Milanu pre 5 godina, tako da nije sad ne znam kakva wow razlika, naravno gledajte gde sipate i to je to. I to je bilo to, otvorena Italija za turizam, ne trebam nikakvo posebno pismo, ništa tog tipa, konačno iskreno da budem. Tako da ne dajem više, sve što bude važno, postavite pitanje stvarno ispod, zato što uvek gledam da kada izbacim video, minimum dan 2 gledam komentare ispod i odgovaram na ono što je stvarno važno. Tako da, eto, to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali. Vidimo se u narednom vlogu da vidite šta zapravo radimo u Italiji kada pada kiša. Zato što mi apsolutno svuda idemo peške, auto smo ostavili dalje. Tako da nećemo ga sigurno uzimati na ni 7 dana. Tako da mislim da će biti jako zanimljivo, a od ponedeljka krećemo da idemo po muzejima i jako se tome radujem. Tako da, to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se ubrzo sa novim vlogom. Ćao, sljedeći!